ITF Challenger turnir za nagradni fond od 25.000 dolara u Pirotu ulazi u samu završnicu. Danas su na programu bili mečevi četvrtfinala u singlu i polufinala u dublu. Favoriti uglavnom opravdavaju očekivanja, ali je bilo i nekih iznenađenja. Neki od, da kažem, glavnih favorita su ispali, imali smo neka iznenađenja i to pokazuje zašto je tenis interesantan i zanimljiv, da je lopta okrugla i da je sve moguće. Generalno moj favorit je još uvek u igri, odnosno dečko kog ja smatram za favorita, to je Rumun Cretu Cezar. Takođe prvi četvrtfinalni meč je prošao Kivacev, kog takođe ja smatram za favorita, pa vidjet ćemo šta će se dešavati sutra u polufinalu. I dubal je interesantan, došao jedan par iz Engleske koji je specijalizovan, igra samo dubal. Tako, imamo jedan par koji je specijalizovan za dubal i koji su izvrsno prošli dva kola, tako da vidjet ćemo, oni su mislim apsolutni favoriti, ali vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Poznata i satnica za vikend. Tako je, sutra su na programu dva polufinala singla, krećemo u 10. Supervizor treba donese odluku da li će igrati na jednom ili na dva terena. Mislim da će, kada počne prvo polufinale singla, biti i dubla, i to još uvek nisam siguran, to će nakon četvrfinalnih i polufinalnih mečeva u dublu biti odlučeno, napravit će se raspored. Ali u 10 sutra, u subotu, počinje program na teniskim terenima. Final u singlu je u nedelju na terenu broj 1 od 10 sati. Ovogodišnji turnir je još bolji od prošlogodišnjeg. Organizacija je dovedena do tančina. Nažalost, opet je malo publike na mečevima. Na tribinama je svakodnevno naš legendarni olimpijac i svetski šampion u rukometu Dragan Musa Mladenović, koji živi u Španiji. Njegovo prisustvo gotovo svi mečevima najbolji je dokaz da je tenis na vrhunskom nivou i da ima šta da se vidi. Organizatori pozivaju sve iskrene zaljubljenike u tenis da u naredna dva dana budu na terenima Krajkeja i svojim prisustvom uveličaju ovaj spektakularni turnir.